Dobar dan, gledate nedeljni presek kretanja globalnog finansijskog tržišta. Na početku nedelje većina glavnih valuta se nije previše kretala u iščekivanju ovonedeljnog sastanka federalnih rezervi. Iako se od ovog sastanka ne očekuje da donese promene monetarne politike, mogući signali o budućem tempu povećanja kamatnih stopa bi mogli da uzdrmaju tržište. Manji oporavak evra sa početka nedelje ipak je bio ograničen, dok je britanska funta nastavila da se kreće silaznim trendom u odnosu na dolar. Pad cene globalnih akcija kao i veoma niska cena nafte pozitivno su se odrazili na japanski jen, koji je ponovo preuzeo ulogu sigurnog finansijskog instrumenta na račun valuta kao što su australijski i kanadski dolar, a koji su usko povezani sa cenom roba. Cena sirove nafte ponovo je pala ispod $30 po barelu. Prekomerno snabdeveno tržište dodatno je opteretila rekordno visoka proizvodnja u Saudijskoj Arabiji, ali i Iraku. Ministar za naftu Iraka je u ponedeljak izjavio da je tokom decembra proizvodnja dostigla rekordnu vrednost sa 4,13 miliona barela u danu. Drugi, takođe visoki zvaničnik Iraka, je izjavio da bi proizvodnja mogla u narednom periodu čak i dodatno da poraste. Obnovljeni pad cene nafte negativno se odrazio na cene američkih akcija, koje su ovu nedelju otpočele jakim padom. Energetski sektor je pretrpeo najveće gubitke uz pad cena akcija naftnih kompanija kao što su British Petrol i Shell, i cene evropskih i azijskih akcija takođe su bile u padu. Cene fjučersa zlata su porasle na najviši nivo u poslednjih 3 meseca, kao posledica pada cene sirove nafte, ali i pada cene akcija na globalnom nivou. Investitori su utočište potražili u ulaganju u ovaj plemeniti metal, koji na tržištu ima tradicionalnu ulogu sigurnog instrumenta. Velike turbulencije na globalnom tržištu akcija uticale su da od maja prošle godine do danas kroz pad cena akcija bude izgubljeno čak 15.000 milijardi dolara, što je za posledicu imalo naravno rast tražnje za zlatom. Hedge fondovi kao i drugi veliki investitori na tržištu tokom prošle nedelje udvostručili su ulaganje u kupovne pozicije ovog plemenitog metala, samo 3 nedelje nakon što je broj prodajnih pozicija dostigao rekordno visok nivo. Do kraja nedelje, pored sastanka federalnih rezervi koji se danas završava, očekuje nas izveštaj o GDP-u u Velikoj Britaniji u sredu i u SAD u petak, kada će u zoni evra biti objavljen i izveštaj o inflaciji tokom januara, od koga se očekuje pozitivan rezultat. Gledali ste nedeljni presek kretanja globalnog finansijskog tržišta.